Ой, блин. Не, мой. Давайте. Что тут так? Платышно на что? Достаться. Что же, ко? Что на? Дети. Возьми шашлык? Да. Сами как раз. Ой, да. И то ми фали. Отко знаю ти фали? Можеш сетиш ушто. Ja, и те како добро си имам памчење. Mislim, ja po ti da zaboravljam neke stvari. Da ja pa ne znam, nisi mogao da se sjetiš, beš. Kada da kažem, mislim, normalno. Šta? Mala mina načešta. Pa aj, budi iskren. Aj, objasni mu. Treba budi iskren. Tako treba budi iskren, tako? Pozdrav za Vučice. Ko su sad Vučice? A to su te moje što me vali. Bože, što Vučice? Pa tako su se nazvali. Minine Vučice. Da. O, gospode, ubi me sad odmah na stres. Aj, imamo i mi naše fanove. I svi su i dalje bili isto kad ja uđem da se pomijem sa tobom. Šta? Da. Šta? Šta? Si dobila podršku da se ne mirim. Osim od Keve i babe. Pa ono, par ljudi mi isto tako neko ne, ali... Boli me ovo sve sve ne rekao. Ja mi se budem gazda. Ne znam to ja mi. Da li ti znaš? Ja sam ovim. Ti bolesnik, mali. Moju krvnu je Jelena nosila pa pokušao da bude ko ja, ali nije uspala. Što je krvna? Ovo krvnu nosila. Možda je to krvna bilo? Čekaj, kad sam ja pobedila.